Vai lá. Da. Da, yes, medije i druženje sa ovom jednom, složit ćete se, fantastično, da skratimo ovaj prvi deo. U drugom delu, molim vas da predstavljam. Mi smo se trudili da napravimo što zabavniji film, da pre svega bude i nama zabavan i vedar, jer nam smo osetili da nam to treba. Dok nisam počeo da radim, me je strašno to morilo, jer nisam znao šta sad, kako sad. Što se mene tiče, uspeh prvih munja, što se mene tiče, je potpuno slučajan. Meni je to bilo iznenađenje. I sad, kao, kako sad ponovo slučajno da ulazim? Razlika onda i sada, pa pazi, 23 godine je prošlo, ali kad smo se videli posle toliko vremena... Ja sam se trudila da stignem taj rukopis koji imaju ovaj Sergije, koji ima Boris, koji ima ovaj Đuričko, jer oni su stvarno, pa i Maja, mislim, na kraju krajeva. Tako da, ne znam.